Naslov videa glasi: Ne opravdavajte se. Od danas nikome ni za šta na ovome svetu se nemojte opravdavati. Došli ste sami na ovu planetu, želite da prođete vlastita iskustva, želite da proživite ovaj život na način najbolji koji umete i koji znate, i sve što vam se dešava u životu, shvatite da je posljedica vaših misli, da svaka osoba koja je u vašem životu, vi ste lično odgovorni što se ona nalazi tu, da svaka osoba koja je napustila vaš život, jeste vi ste lično odgovorni što je ona napustila vaš život otišla. Shvatite da jedini uzrok i posljedica ste vi sami. Vi utičete, vi doživljavate, vi proživljavate, vi kroz vaše vlastito iskustvo shvatate, svestite se, razumete, rastete, sazrevate, kapirate, kontate i tako dalje. Ne postoji ništa izvan vas čemu se trebate opravdati, odužiti. Shvatite, ovo je jako, jako, jako važno. Nit sam dužan svojim roditeljima, nit sam dužan svome bratu, nit sam dužan bilo kome na ovoj planeti, ni zbog čega. Neko vam je ponudio posao, vi ste zahvalni tom poslu jer vam je pomogao u datom trenutku, ali ti nisam dužan. Zašto? Zato što sam ja privukao taj posao. Zahvalite se toj osobi, to je divna stvar i to je jedna od najmoćnijih veština, ali nisam ti dužan. I ta osoba ko misli da ste joj dužni, ona samo misli. Ostala je devojka s vama kada je bilo najpotrebnije, kad ste prolazili neki, ne znam, jako i period i šta ti ja znam. Hvala ti na tome, hvala ti što si ostala tu kad mi je stvarno bilo potrebno, ali nisam ti dužan. Zašto? Ja sam uzrokovao sve tome. Ja sam taj koji moje vlastito iskustvo gleda na taj način, i devojku, i brata, i prijatelje, i roditelje, i poslove, i ljubav, i vezu, i pare, i život. Sve na ovoj planeti što vidimo oko sebe, ja sam iskreirao baš takvu realnost. Nisam ti dužan, ali sam ti zahvalan. Nisam odgovoran za tvoj život. Devojke vole da su u našem društvu nekako onako, da se osjećaju zaštićeno. Ali ja nisam odgovoran za tvoj život. Ti si odgovorna za svoj život. Ja sam tu da te podržim, ja sam tu da te volim, ja sam tu uslovno da te zaštitim, ali nemam te od čega štititi ukoliko se ničega ne plašiš. Ali ukoliko se nečega plašiš, shvati da su to misli. I moraš da shvatiš od kojih misli se plašiš, odnosno šta je to u tvojoj glavi čega se ti plašiš. Nije ništa tek tako u ovom svetu. Nije ništa u tvom životu jednostavno tako. Naprosto tako. Nisi ni na šta osuđen. Nije ovo nikakav splet glupih okolnosti. Sve si sam isprogramirao. Ne shvataj odgovornost prema ničem. Nisam odgovoran prema svojim roditeljima, niti osjećam da su oni odgovorni prema meni. Nisam odgovoran prema nikome, niti osjećam da je iko odgovoran prema meni. Nisam dužan nikome, niti osjećam dug ni, od nikoga. Ono što jeste, jeste proces, jeste život. Ja mislim, osjećam, doživljavam. Ti misliš, osjećaš, doživljavaš. On misli, osjećam, doživljava. Sve što se dešava jesu samo procesi. I sve što se dešava jesu iskustva svakog od nas pojedinačna. I kada shvatiš to, kada shvatiš da nema te osobe, nema tog Boga, nema tog nečega, ne znam ti nija čega, ko ima moć nad tobom.
Samo šta postoji jeste ono što ti dopuštaš. Ono što ti uključuješ. Ono u što ti veruješ. Ono što ti želiš. Neko te ubedio u to. Nije te niko ubedio u to. Ti si poverovao u to. Ti si dopustio da neko uđe u tvoju glavu. Neko je uticao na to. Nije niko uticao. Ti si bio otvoren, dozvolio si da neko uđe u tvoju glavu. Znači, ne postoji nešto što se trebate opravdavati nekome. Za bilo koju bilo koji postupak, bilo šta da ste nekome uradili, vi ste doživeli samo svoje vlastito iskustvo u kome se nalazila ta osoba. Niste vi odgovorni ukoliko ste uslovno povredili neku osobu. Nesvesno ta osoba na jednoj dubljoj razini svesti je želela da te proživi baš takvo iskustvo. Kad kažu ljudi, pa nisam ja baš privukao da doživim saobraćajnu nesreću, o da jesi. E, ovo kad budete uspjeli shvatiti, ovo kad budete uspjeli da prihvatite, tako ćete da porastete, tako ćete da promenit će vam se ceo vidik prema drugim ljudima. Obično ljudi kaže, ja sam odgovoran možda za ovo, možda sam ovdje utimljeno, ali ovo i ono što mi ja, to je druga osoba i krijemo drugu osobu. Ne bacajte svoju moć na druge ljude i čineći od sebe nemoć, već usredsredite svoju pažnju na sebe. Vi ste sve uzrokovali da bi sve doživjeli. Jedna važna stvar što trebate shvatiti, da sve što se dešava u ovom trenutku, sve što uočavate u ovom trenutku, kao što živite, kao što ja snijem ovaj video, jeste posljedica. Nije ovo ono što se dešava sada. Ovo je jako važno da shvatite. Ovo je samo odraz oslikanih pređašnjih misli. Ranije sam mislio ovome, sada i ovo doživljavam. Znači, nemate šta u fizičkoj realnosti menjati ono što se već desilo. Tu, ta fizička realnost, ovo što se dešava, ovo što ja sad snimam, mi pomaže samo da uočim da mi možda baš i ne prijaju ovi ljudi oko mene ili ove stvari oko mene i da se pozabavim mislima koje su uzrokovale da ja danas doživim ovo kako doživljavam. Znači, uvijek ćete se vratiti u glavu. Šta god radili, kako god se obhodili, kakva god druga osoba se obhodila u vama, ovo je fenomenalno. Obično ljudi kažu, druga osoba me povredila, ona me povredila, on me povredio, ovo me povredilo, ona je uticao, ona je uradio, on je to, niko ništa nije uradio. Zapitaj se drugi put, šta je ovo u meni izazvalo da ova osoba odreaguje ovako? Ili kakve su to bile moje misli da sam doživio ovakvu realnost sa ovakvom osobom i da mi učinila baš ovo? Šta je to što želim da spoznam iz ove situacije? Prebacite, uzmite svoju moć, samo malo se mentalno poigrajte, skontat ćete ceo život, skontat ćete kako stvari funkcionišu, samo krenite, vidjet ćete, kliknut će vam, počet ćete drugačije da shvatate stvari. Neće biti misli i neće biti toga što nećete moći da uradite na ovom svetu. Ali ako se non stop fokusirate izvan sebe i svega što doživite, svet je veliki, mnogo ljudi ima i imamo mnogo razloga da mislimo da su nam drugi ljudi naneli, da su drugi ljudi uticali, da su nam drugi ljudi pomogli, da su drugi ljudi nikomi ništa nije pomogao, nikomi ništa nije učinio, nikome ne treba da se, da ostajem dužan, sve sam sam privukao. Ovo je jako važno. Budite zahvalni na tim ljudima. Budite zahvalni. Budite u ljubavi s takvim ljudima. Budite u miru s takvim ljudima. Ali vi ste odgovorni. Konstantno bacate moć i senku sa sebe, davajući moć drugim ljudima. On trenut kad se okrenete ka sebi, shvatit ćete da i video koji gledate, možda neko i kaže od vas,
Igore, hvala ti, ti si mi pom... Nisam ti ja pomogao. Sam si želeo da čuješ ovo i čuješ. Ne radi se ništa izvan svesti prouzrokovao ti. Drugi put, kad pomislite da se nekom opravdate, juče sam verovao u to, danas ne verujem. Ali ti si mi juče obećao. Juče, danas ne. Niste krivi vi za te stvari. Rastete, sazrevate. Neću ti se opravdati. Zbog čega? Juče sam verovao, danas više ne verujem. Juče mi je prijalo da se vidim s tobom, danas ne. Sutra se viđamo na kafi, dođe sutra. Ne osjećam se kao da bi volao se vidim s tobom danas. Videćemo se drugi put. To kako će druga osoba shvatiti stvari je njihov život, njihova vibracija, njihovi osjećaji, ono što oni imaju u glavi, ono kako oni proživljavaju svoja iskustva, ono što su oni privukli, ono što oni žive je, to je njihovo. To nije deo tvoga posla. Deo na tvog posla je da tražiš razloge u svakome danu samo da se osjećaš dobro. Pa makar to bilo i ceo dan da sediš i da ćutiš i da gledaš jednu tačku i ni sa kim da se ne vidiš, ali ako ti je to lepše i ako ti to više prija, izaberi to i ostani kod kuće i osjećaj se dobro. Ali dobro? Dobar ovaj video, a? Komentarišite ispod ako nešto nije kako bilo na mestu i pitajte neku pa ću još neku temu novu da otvorimo. Ajde, volim vas puno i vidimo se u sledećem videu. Ćao!